Pobeda Partizana 2-0, sigurna igra. Rezime utakmice, šef stručnog štaba Igor Duljaj. Prvo čestitam mojim igračima na prikazanoj igri. Ova utakmica je bila teška, specifično zašto, zato što posle ove utakmice ide ta pauza od 14 dana, tako da su neki igrači možda glavom bili ne danas tu. Međutim, drago mi je što su me demantovali, ušli smo onako kako smo hteli, da u pravu se da je možda malo bio taj ritam nižeg intenziteta, iz jednog prostog razloga što se protivnik odlično organizovao u fazi odbrane. Bilo nam je teško da pronađemo te rupe, da smo uspeli na početku utakmice da postignemo gol, drugačije bi se razvijala utakmica. Već sam napomenuo da je kolega ubacio dva mlada igrača, to je izuzetno hrabar potez i raduje me to, tako da sa te strane čestitke. Još jednom mogu da pohvalim navijače koji su danas bili fenomenalni i ovo je izuzetno važna pobeda za nas. Ja sam uvek rekao kakva je to pobeda, da li je to sa lepom igrom ili ne. Možemo da budemo zadovoljni, kao što ste rekli, odlična kombinatorika i komunikacija sa loptom između Natka, Zahida, Belića i drugih, tako da po meni zaslužena pobeda. Da, u pravu ste, do poslednjeg momenta nisam znao šta će biti sa sastavom, Belić nije spavao celu noć, Natko iz razloga koji već znate, teško mu je bilo, Šćekić celu noć temperatura, Nikolić celu noć temperatura i moram da kažem da su se momci žrtvovali i svaka im čast na tome. Pokazali su da im je stalo do ove ekipe, da im je stalo da Partizan ide u onom pravcu u kojem treba da ide. Doduše, ja opet ponavljam, nema nikakve euforije, tek smo počeli, nema euforije, mirno, stabilno na obe noge i svaka sledeća utakmica za nas je finale. Pa znate kako, uvek je potrebno vreme za, opet imate dosta igrača koji su novi i naravno potrebno je vreme. Vreme je potrebno i mnogo je lakše to kada imate rezultat, tako da polako oni već ulaze, ako mogu tako žargonski da se izrazim, ulaze u štos, prepoznaju ideju sa treninga. To je ona filozofija, da ne kažem filozofija, nego principi kako treniramo, tako igramo, kako igramo, tako treniramo, tako da ovo sve što vidite, to su sve stvari koje mi radimo na treningu. To je ono što radi, međutim, odbrana prvo počinje od igrača koji igraju u samo napadu, oni ako odrade odličan pressing, naravno da je našoj poslednjoj liniji mnogo lakše. Tako da svaka pobeda bez primljenog gola je dobra, jer daje na samopouzdanju. Stvarno, da ne budem previše skroman, naravno da godi, ali to ništa ne znači, to je početak, tek smo krenuli, lepo je biti na prvo mesto, ali to ništa ne znači. Mnogo puta sam rekao, još jednom ponavljam, nije važno ko prvi krene, nego ko prvi prođe kroz cilj, tako da nema nikakve euforije. Kao što vidite, igrači su mirni, nema euforije, samo rad i disciplina može da nas održi, ništa više drugo. Pa to je bila ideja da Antić drži taj levi bok, da igramo sa tri igrača pozadi, Antić desno, po centrali da bude Ilić, Sveta polu levo, da otvorimo prostor za Zahida, zato što on nije krilo, to je igrač koji se najbolje snalazi u veznom redu. Videli ste da mnogo puta je primao loptu, tako da mogu da pohvalim i posle dužeg vremena, ako mogu kažem, Kanute koji je danas bio odličan, davao je te odlične jake lopte kao i cijela ekipa, naravno Belić na visokom nivou. Jedino što mi je žao što nisam imao prostora da ranije ubacim naše mlade igrače kao što su Baždar i Trifunović.
To je igrač prvo koji je strašno, strašno paklen igrač, neverovatno inteligentan, vredan, pošten, radan i imali smo takav dogovor. Kada budeš spreman, 100% dođi kod mene i počet ćeš da igraš. Došao je pred ovu utakmicu, rekao je šefe, ja sam spreman, dogovor stoji, igraš. Veoma, videlo se, pa jesmo pričali, ja sam mu rekao da ću ga razumeti ako nije u stanju da izađe na teren, da mi slobodno kaže, kao što je bilo i situacija sa Belićem, ako ne može, ja nikoga ne teram ovde na silu, znači to je nešto što je veoma teško, međutim on je, kako da kažem, vezan naravno za Partizan, za ekipu, i veoma je bitan šraf, tako da još jednom mu se zahvaljujem što je smogao, to je imao je hrabrosti i snage danas da izađe pored veoma teške situacije za njega, u njegovoj zemlji. Tako je, to je jedan izuzetno lep gest i to pokazuje da su momci povezani, da je ekipa povezana i da smo zajedno, jer samo zajedno, ako smo čvrsti, iskreni, možemo da dođemo do onoga što želimo. A to je da igrači uživaju u fudbalu. To je izuzetno važno. Da, pričali smo o tome, rekao da je porodica ok, koliko ja znam. Sada dalje detalje, ne znam, ne mogu da na to pitanje odgovorim. Pa imat ćemo, protivnika tražimo izuzetno teško, zato što prva liga i super liga imaju utakmice, tako da radimo na tome. Potrebne su nam te utakmice ili utakmica, iz jednog prostora razloga što sada ulazimo u seriju utakmica gde se igra na svaka 3, 4 ili već koliko dana, gde je potrebno da i drugi igrači osete ritam. Imamo i Medinu koju će njemu takođe biti potrebna utakmica. Tako da polako idemo korak po korak, nema nigde žurbe, danas je pobeda, to je završeno, ovo je već prošlo što se mene tiče i moga tima, sledeća utakmica je Spartak Subotica, finale, najvažnija utakmica u ovom prvenstvu.